Nakon 4 sata vožnje stigli smo na jezero Gura Apelor. Fantastično jezero, prelepo, gde se sjuruje sve živi ovi potoci sa Retezata od gore. I ovaj plan je danas da idemo do Varful Pjata i Orgovanoluji. Mada tamo vidite kako je. Ovaj oblaci su i najavili su silnu kišu danas. Znači mi smo tražili dane i termine kad ćemo da idemo, ali jednostavno nismo imali više mogućnosti, sledeće nedelje se ide na more i ovo je posljednja šansa, makar prošetali malo ovde oko jezera, ovaj, krenuli smo, odvažili se danas da idemo da provedemo dan u prirodi, pa kako nam bude. Za sada nas vreme hoće, iz ovih oblaka kiše nema, ali sad šta će doći, šta će biti, to će sve vreme pokazati dalje u klipu. Znači, fantastično jezero Gura Apelor, prelepo, koliko možda vidite. Idemo posle sad makadamskim putem 5-6 km i onda kreće nam staza za Varful Pjatra i Orgovanoluji. Tamo su se već nadvili crni oblaci. Ovaj, ali sad šta je tu je? Kako nam bude? Mada nema tu nekih padavina koliko ja vidim, ali tako neki dan je koji bi onako realno trebao da izbegneš, ali ukoliko, ali možeš i da rizikuješ pa da možda i dobro prođeš, eto. Bukvalno tako neka varijanta. Vidim samo s ove druge strane kako je. Uf, grandiozno je. Čač. Koliko betona. Jedan od dva mosta kroz koje, preko koji prolazimo dok idemo do početne tačke ovaj, za Varful Pojana, ne, ovo je Orgovanoluji, Pjatra i Orgovanoluji. Ovo je prvi, znači bit će drugi. Još malo pa stižemo na polaznu tačku. Evo ga most broj 2. I vrlo blizu smo našoj početnoj tački, na nekih možda 2 km. Evo ga. Predivno, pazi kako je blizu. Evo, krenuli smo, jedva stazu nalazimo. Znači, evo je staza ovde, samo što... Pa, tu, evo tu, eno ti trogo tamo, viš. Evo, tu mora se pređe. Ali pogledajte kakva je ovde priroda. Da, da, tu je, tu je. Tu sam dajemo i ljudima. Kaže ima medveda, pa nećemo da se mnogo razvojamo. Mislim, pisalo je na onim upozorenjima. Fantastično je, znači divljina, priroda. Ovo samo od ovde da dođeš pa ti dosta je. Šta reći? Zašto smo se zaljubili u ovu planinu? A u neposrednom komšiloku nam je. Pođete vi kakva je to divljina i kakva lepota. Eno, dole smo krenuli. Koliko je to nisko i koliko se mi svaki metrom penjemo. Ne mogu da opiš. Baš je žestok uspon. Posle 4,5 sate, 5 sati vožnje. I lošeg spavanja. Prosto ne znam koja nas sila tera. Ali ovo je toliko lepo da tek sutra budem svestan šta sam prošao i koliko je predivno. Evo, na nekih 1580 metara ovaj, već čistine kreću. Iz guste četinarske šume konačno izlazimo. Bilo je prelepo i premirno i predivno. Vlaga je, neverovatno jer je puno padlo kiša ovih dana, pa se baš znojimo. Ali inače klima je super, znači hladnjikavo je, nije vrućina, nema sunca, fantazija. Vidite ovi predele kako su lepi. I ovako bi trebalo da izgleda krajolik, bar što ja znam. Više nalikuje na carku tamo dole, ne na Retezat kamenjar. E sad vidjet ćemo kako bude, da ne bude da
prejudiciram stvari. Ovde onaj deo što smo snimili malo pre, a ovamo prelepo. Ova. Ovde dosta nam je ovo, a? Dosta nam je ovo. A u što je lepo. Jao, vidi ljubičice. Vidi, majko. Jo, kire. Nećemo dalje, ne. Brate mi, slatki, pogled. Ovde ostaje, ne idem dalje. Koliko su ove konjske ljubičice? Kakva pojana. Pojana, a? A, joj, što je... Uvedi oblaci i retezac, znači to je obavezno. Evo, opraštamo se od ove predivne poljane. Znači, ovo što kažeš je divota Božja ovde. Sad, šta nas još čeka dalje? Tamo vidimo neke silne oblake, ali odlično prolazimo s vremenom. Mislim, prosto je nevjerovatno koliko imamo sreće. Evo još malo, nikako da se odvojimo od ove prelepote. Prelepota. Evo još malo da zastanemo. Još malo pa smo se popeli. Novi proplanak. I tu je vjerojatno i raskrsnica blizu. Šta reći? Eto, ne znam da li sam malo pre snimao, pa da ponovim za svaki slučaj. Predivni proplanci. Tamo bi trebalo da je naš vrh. Cilj, ovamo se ne vidi već dole ništa. Ali je livada izmišljena. Prelepota. I vreme, fantastično. Da manj kad sam jezu da snimam, zašlo sunce. Ali ovo žutilo i ovo cvijeće i ova divota. I ovaj mir ovde. Ja to vama ne mogu da opišem. Evo, polako ali sigurno otvaraju se pogledi na ovu stranu. Ovu smo prošli. I da vidimo što ima ovamo. Evo, malo je odavde, nijesmo odavno. Šta reći? Jedini na turi danas. Bili su neki dole kolima i kao neki Britanci, ali obučeni u neke bermude, smešni neki likovi, totalno nepripremljeni za neko žešće planinarenje. Pa ne znam, ali nisu krenuli, čim ih nema. Jer se mi dosta vučemo, idemo polako. Fantastično. Da ja nemam reči. Čisto sam teo da napravim malu pauzu, da ne bude predugačak klip. Tu se motam oko staze, evo nekih oznaka. Mada preporučujem trek na ovako livadama obavezno. Sad će neko se zvrti u glavi. Evo, dolazi kire do pravog puta, vratno ovaj grebenčićin se ide gore do. To bi trebalo da bude to. Ako nije nešto iza, ajde tamo. Iza ono veće. Ali jako je šarmantno, jako. Da ne kažem fantastično. Stantuleti, Marije, Višlji i bližiš, tu kažu. 2025 metara, evo ga tamo, ali šta da radim kad sam ja sve vreme pičao da idem na Warful Pjatra Jurgonului koji je tamo i nije baš i blizu. Da se otkači. Tako da vidit ćemo da li će ovi oblaci crni da nas rasteraju ili ćemo mi da osvojimo zacrtani plan danas. Šta da kažem kad je ovde fantazija, jedno tamo su oni. Ne znam šta su tamo, valjda papuša i onaj peleaga, ali to je sad sve pitanje i retezat. Mislim, u tom pravcu su tamo, ali da li je to to i koji je koji, ja stvarno ne bih mogu da vam kažem odavde. Evo oznak je, to je odredište. Mi smo ovde dosta stajali, odmarali smo puno, nismo nešto jurili, ali smo baš i nauživali se. Samo da nas ovaj
I ako bude kiše, bit će neki slabe. Tako da, mi smo već sad na toj nekoj visini. Malo se spuštamo, pa se posle penjemo i to je to. Kako ova staza šara ovuda, odakle smo došli, jednog onaj vrh već je ostao za nama. A sad se spuštamo kao ovamo, pa bi trebali da se penjemo. Nebo je crno, bukvalno. Evo sad, skoro 100 nešto metra smo se spustili. Odande, od gore. I čeka nas uspon. Još bar 200 metara sad. Al tako, malo spuštaš, malo penješ. Priroda je neumoljiva. Ova grandioznost ne može da se dočara snimku. Znači mora uživo da se vidi. Neverovatno nešto, 200 metara vertikala je. Da ne veruješ. Izgleda ovako malo i sićušno kad ja odavde snimam. Još ga malo udalji ova kamera, širokougaona. Glupa GoPro. Evo ga ovaj vrh. Odavde smo se spustili. Jako je lepo ovde, generalno jeste ovako nebi se u dan. Ali bolje nego da prži sunce. Bolje da je ladno i da duva vetar. A da nema kiše, najbolje. Jer su napori onako solidni. Znali smo svi ovako. Sad moramo da obilazimo. Idemo ovako obodno brda, ne tamo uz vertikalnu stenu jer je nemoguće. I nego dole. Da ne žurim previše. Izvijem se narodu da se ne zavrti u glavi. Idemo dole, pa ovamo. Vrlo se obilazi ceo ovaj vrh, ova stenčina. Nego svi ide tamo za taj Jorgonolin još. Tako da, za ne poverovati. Od onih silnih problema da se nađe staza u livadama, došli smo do toga da imamo autoput pri samom vrhu. Sad su ovdje bile dve srne. Pokušamo da budemo tihi, mada sad gotove. Čim su nas osjetile i primetile, to je... Šta reći? Predni mi krajevi, stvarno. Totalna divljina, znači doći do ovde treba masa lošeg puta asfaltnog do jezera Gura Apelor, pa onda još 7-8 km makadamom, ali toliko lošim da se ide bukvalno 12 sat kilometri. Tako da sad vam kažem, ovo doći do ovde, pa onda još spartanski uspon i to dugotrajan. Doći do ovde je stvarno privilegija. I još malo. Još malo, ali za malo. Pošto je gore vrh. Da li je lepo ovde, a? Jao što je lepo. Kako je super. Kako je fantastično. Kakva planina, e. Kakva divljina. Zaljubljeni smo u ovo. Kako nas je vreme nagradilo, e. Ovi oblaci su svi bili na radaru. Ali sam osjećao da iz njih neće biti kiše. Ili ako je bude da će to biti nekada sipi. Bitno je da nema grmljavine i oluja. Jer tu bi onda bio glineni golub na ovakvom području. Šta da kažem, ovo su impozantni pogledi. Fantastični. Mislim, ne znam kako deluje na snimku, ali uživo je... Više nego fascinantno. Idemo još malo. Ne mogu da ne snimam. Kao i uvek kad se bližem vrhu. Mislim, šta vam kažem, ja ne znam koliko može ovo da dočara ovi. Pazite viš kakvi su ovo. Moram malo skrenem sa puta. Da bi se ovdje popeo. Tu na steni. Moraš tu. Ma mislim, brate, ovo je fantazija. Fantazmično! I mnogo je bolje što se penjemo na Jorgovanolui. A? Kaj idete sad? Ljudi! Eno ga, ljudi! Vidimo šta je ovde. Ne moramo baš odmah da osvojimo vrh. Jako je lepo. Fantastično. Pogledajte. Šta da se kaže?
Prelep je vrh, meni najljepši na Retezatu. Zato što je ovako u kombinaciji stena i zelenila. Može da se obiđe malo ovam okolo. Sad ću malo da se spustim. Čovjek je mogo i ovdje. Nije tako strmo. Da malo obiđem. Ops, evo ga. Uspešno obiđeno. Jako, jako, jako lepo. Jako. Idemo po to. Ne znam koliko imate predstavu kad ja ovako snimam. Ultra je oblačno. Znači, uslovi za snimanje nisu neki, ali su predeli. Kakva to stena je. Koliko je interesantna samo. Jako je lepo. Znači, prelepo mjesto. Totalno oduševljenje. Evo, jeste neveselo da sve izgleda, ali mnogo nam je važno što nije palo ništa. Jao, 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 što je lepo. Što je prelepo. Što je fantastično. Ljudi, samo nebo je granica, je. Dođite gore, ljubi vas brat vaš. Marful Piatra Jorgovanului. Kakav vrh, koliko je lep. Koliko je predivan, ne? Onaj tamo se vidio, valjda, kad smo dolazili. Koliko impozanta, ne? Ja morat ću malo da pripazim ovdje da ne padnem. Litica je jako, jako velika. Varful Piatra Jorgovanului! Mi smo u oblacima, ova stena, jao, što impozantna. Moram dolazim po jaknu. Je, kako su oblaci odjedanput došli ovdje, ljudi. Pogledajte ovo, sve je u oblacu, sve. Znači, ovo je, ovo nas je priroda nagradila, e. Možda čutiš jebote da snimam jebote. Aha. Jebote, ček se. Samo malo. Ali ja mu iću čuti jebote, jebote. Za 10 minuta koliko smo ovdje, apsolutno se ništa ne vidi. Znači, katastrofa. Evo vidite. Tako da ne vredim da snimam, ali čisto da vam to dočaram. Znači, bežanija sa vrha 1. juna, e, pa jebate čovječe. Znači, jun, jul, avgust. Da pomisliš da se penješ. Pa bukvalno. A ovo sve, mimo toga, je težak rizik. Znači, ruke su mi ledene, ledene. Imam ja rukavice, imam jaknu na sve, ali ne, nego tako, izašli smo nekako gore. I za 10 sekundi nakon onog trenutka, sve se raščistilo. O, pa bili smo u oblaku, e! U oblaku smo bili, e! A zato, znaš... Ne, da se da kažem, ovo je ovdje... Ovo je ludilo! Znači, ludilo. Preporučujem svakome da dođe. Znači, šta da kažem? Ajmo do onih stena tamo! Šta reći nego da se zahvalimo majici prirodi na ovako fenomenalnom iskustvu. Nije toliko lepo za snimanje, ali je, mislim, pošto ima ovih oblaka tonu, ali ovo kako izgledaju ovi, ovaj potez ovdje, kako je predivan. I koliko je teško doći do ovih predela uopšte. Koja je ovo teška zabit realno. Znači, ne znam, i koliko je miliona godina ovo ovako priroda stvarala i ostavila da bukvalno ni čovjek ne može da... Možda 2-3 mjeseca da dolazi ovdje, da i to pojedinci, vrlo retki. Nevjerovatno nešto. Se nasnimali. Je! Yeah! Kako duva, čovječ, da odnese. Ah.
pogledajte ovaj ambis. Da. Kako je predivno. Bože. Oj, sad smo stali ovde malo da zamezimo. Jer smo već bili izgladneli. I onda je sinulo sunce, granulo, što bi rekli, da nas ogreje onako najfenomenalnije. Znači, jedno prosto nevratna situacija. Od onog silnog neba gluštine i oblaka, mislili smo bit će sve sad do kraja, tu mrak ono, i haos. Opet smo se vratili u neku ovakvu oblačnu situaciju koja je bila ceo dan, bukvalno. I to je to. Vraćamo se, sve je super. Imamo još nekih možda sat vremena do dole, sat i po, vidjet ćemo koliko bude, koliko se budemo vukli. Evo vidite, ovdje ima i snega još. Oko 2000 metara je sad ovde, možda malo niže. 1900 recimo. I neki metar i to je to. Kakav je tamo haos? I kakvi crni oblaci? Napuštam ovaj deo ovamo. Tako da eto, čisto da... Ne znam koliko može GoPro bez zooma da dočara. Šteta što nema zoom. Ovo ovamo preko. Evo su oni malo prepominjeni vrhovi. Ali ono tamo preko, gle. Kakve zgode i nezgode. Šegrta hlapića. A gle ovamo, ovamo poliva kiša, izgleda razbija. Izuva iz opanaka. I mi samo da se domognemo one šume, pa smo na konj. Ma da. Tako da... Evo ga, silazimo. Gde nam je sad sneg i ovaj... Klisko. Фантазия. Evo malo pre šume koje dole, bukvalno nas je uhvatio pljusak i stigla kiša. Što je ono ceo dan bilo očekivano, ali imali smo sreće tek u 7 sati da nas baš zadesi pravi kiša. Tako da, to je to. Neću puno da snimam jer moramo da bežimo brže. I to je to, oko ponoći smo kući. Op, prelepo je sad i ova dolina, iako pada kiša. Dokopali smo se šume. I to je sjajno. Znači ovde ne može da dopre kiša. Od ovih visokih četinara. Što je sasvim sjajno. Nego samo da ne izgubimo stazu. Mora gledam u trek ipak. Nema opuštanja. Malo smo izgleda skrenuli sa staze. Evo ovde obeleženo, e! Evo ima i ovde, stvarno su Rumuni, evo tu. Evo ga ovde. Evo ga dole. Znači ideš noću sa lampom ovde. Bez problema. Znači, nevjerovatni su. I nemali broj puta smo se i vraćali po mraku. Evo sad ću. Kakav mir ovdje. Potpuni, u smiraj dana, mir u ovoj četinarskoj šumi, samo ptičite. Znači, sav umor nestaje nakon ovakve fenomenalne prirode. Stvarno je naporno. Znači, treba ovo da se sve i popne, i spusti. Pazi na svaki korak, puno kamenja, puno stenja, uspon. Jedva smo sišli sad koliko je strmo. A kako smo se samo tu penjali, boga, i ovde sad da se spuštujemo isto nije tako strašno, ali uspon je onako konstantan. Nekad je strmi i nekad manje strmi. Uglavnom je dosta strmi. Ali priroda i divljina i mir ovde stvarno nešto ne opisivo. Šta da kažem? Fascinirani smo ovom planinom. I evo na kraju, za nekih, pa ni 7 sati neće biti cela tura, što je ovo sasvim okej. Evo kiša opet, mada nam uopšte ne smeta ovde u šumi, jedva da neka kap dođe do nas. Interesant. Dosta vlagi ovija dana. Kad bukne sve ovo sad, postoji kiša, i kad krene toplije vreme, pa ima da se rasceta sve. I ovako ima cveće sada, ne? Evo, stigli smo konačno nakon 7 sati i nekih oko 14 km možda.
A ima još ova voda da se pređe. Šta da kažem, predivno smo se proveli. Kao i uvek na Retezatu. Ovoj planini neverovatno. Znači mi smo prosto očarani. Još nismo sve prošli, trebamo još jednu turu. Još imam ideje gde ću da idem. Tako da vidjet ćete to nekim narednim videima. Pogledajte bistrinu ove reke. Šta je bre? Se umijemo odmah. Ajde se umijemo, da, ajde.